sad se meni nameće, a dosta toga sam i gledao. Ti si ipak uspevao da nadigraš tako opasne razbijače. Znalo se kakve udarce imao Zvonko Vujin, a i znalo se kakav je ubitačan tempo imao Džakula. Šta je u stvari po tebi činilo suštinu tvog načina boksovanja? Pa znate šta da vam kažem, ja sam nabrojao sam trenera od koga sam sve pomalo nešto kupovo učio. Međutim, gledajući Kleja, kad je tuko Listona 62. 3. godine, video sam njegovu igru po ringu. Ja sam njemu se oduševljavao pokretima Kasijusa Kleja. Naravno, kad sam u to vreme došao u Radnički, bio je nezaboravni jedan strašan bokser Aleksandar.